dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Danas za vas snimam vlog, jedan dan ili vikend za nama. Vidjet ćemo koliko će biti materijala, da ću snimati 2 dana, ne samo jedan. A mi smo sada krenuli u jedan shopping centar i imam ideju da vas povedem sa nama, kao što vidite. Otprilike da vam snimim kako to izgleda tamo, šta ćemo da radimo, kako su okitili i sve što bude bilo zanimljivo večeras. Trebali smo da idemo sa mojim tatom na kuglanja, ali nije bilo slobodnih termina, tako da ću vam to sutra verovatno snimiti. I to bi bilo to za ovaj uvod. Ljubim vas puno, vi nastavite da gledate. Ok, mi smo došli u shopping centar koji se zatvara, iako na stranici piše da radi do 7, a sada je 6 i on se zatvara, tako da mislim da idemo dalje. Drugi. Može. Na stranici piše da radi do 10, pa ćemo da vidimo. Jako je velika gužva ovdje, zato se ne snimam puno jer non stop uleću djeca u kadar i tako dalje. Ali sada idemo prvo u Sephoru, pa onda da jedemo. Novogodišnja kolekcija, prelepo. Šta? Oni ne prave više kalendar. Advent kalendar. Ženski problem je da li uzeti ovu Kat Von D paletu ili neko od ovih od Tarta. Sve su jako pigmentovane, ali ova je ludila. Da, 100% moja nijansa. Pogledaj kako mi je i sa rukama se čak uklopi, bravo. Ne, samo sad ću stvarno da ti pokažem tvoja nijansa. Da, nešto sam ove godine jako bela. To je to, bravo, to uzmemo. Evo ti, 315, Koliko je slatko. Koji? Misliš da je to moja nijansa? Ne, tvoja nijansa je... Ili ovaj. To je jako. Ovo ne, ba vidi kako izgleda ovdje u ovoj svetlo. Zato što je to svetlo. Pa onda imaš ovako nešto. I to je još onako. Moje nijanse su ti tamo. Ovo ste sve tamne nijanse ako ne vidiš. Pa vidim. Ovo je moja nijansa. Ovo ima prvi, aha. Ovo je tvoj nijansa, jesi ti žuta? Da, na mom licu to se ne vidi. Vidiš, ovdje ti je žuta. Tako kako okrećeš, spalit ćeš na moć. Ovo je moja omiljena kolekcija o kojoj sam vam pričala. Sada imaju neke akcije da možete dobiti ovako u malom setu skrab, penu za kupanje i ovu kremu za telo. I ovo je najlepši njihov miris, bar po meni. I završili smo u Sephori. Bilo je ludačkih popusta. Ja sam uspjela da nađem neke 2 paletice na super akciji. Jedna je bila 50%, druga 60% snižena, tako da super. A ti nam reci kako se spasi Sephora. Svaki muškarac i kada sad idemo nešto da jedemo da bi on bio srećan.
Znači jedan dobilo. Yeah. Gone on you with the pick and roll. Younger flame, he in sicko mode. At the get outside, when they pull up, they give me loose. Yeah, jump out boys, that's Nike boys, hop in our coast. This shit way too big, when we pull up, give me the... Ja moram samo da kažem jednu stvar, a to da nama nije bila dovoljna pizza koju smo pojeli, nego smo se vratili posle kiše, a to ne bi bio problem da nismo krenuli zdravo, da se hranimo, da nismo na dijeti. Ali moj PMS ne zna kad je krenuo zdravi život, tako da tu smo, šta da radimo. Utišaj malo Zvezde Granga za sada. I mi smo stigli kući i sada hoću na brzinu da vam pokažem šta smo to kupili u tom tržnom centru. Prvenstveno smo otišli da uzmemo ovaj što se lepi na auto, na staklo, da može da se drži kamera, telefon i tako dalje, pošto ovo što mi imamo nije baš praktičan. I shvatili smo da uzmemo neke priveske za ključeve, pošto to Ivanu trebalo. On je uzeo ovaj i bila je neka akcija, mislim da se drugi dobije nešto jeftinije kad se kupe dva. I uzeli smo ovu WC šolju. Presladak je. U Sephora je bila odlična akcija, najbolje po meni do sad. Kupila sam dvije paletice. Prva bi bila Tartlet paleta. Ona izgleda ovako. Prelepa je. Ja sam nju i ranije vidjela, ali nikad jednostavno nisam kupila i sada je bila na 50% popusta. I drugu paletu koju sam uzela, to je ova Kat Von D Lolita paleta. Čini mi se da ona ovo izbacila za dan zaljubljenih ili tako nešto, nisam sigurna. I unutra ovako izgleda. Pigmentacija je ludilo, sada ću da probam da svočujem par nijansi. Ali ovo je bolesno koliko je dobro. Prelepa je, tako da ću vidjeti u nekom od narednih videa da uradimo neki make-up look sa ovim paletama. I to bi bilo to, ja mislim, što se tiče tog shopping centra. Kasnije smo išli da jedemo nešto, ja sam se potrudila da vam snimam, ali bilo je previše ljudi, baš je bila velika gužva i bilo je dosta male dece koja je non stop uletala dok ja snimam, a nije mi baš lepo da ja neku decu koju ne znam ubacujem na svoj YouTube. Tako da smo posle kupovine otišli da jedemo, iako smo krenuli da se malo zdravije hranimo. Jeli smo picu, ali to nije bilo dovoljno, tako da smo se vratili u prodavnicu da kupimo i nekakve slatkiše. Molim vas, pišite mi u komentarima ako imate bilo kakvu ideju kako da prebolim PMS bez slatkiša. Jer svaki put kada dođu oni dani ja nemam kontrolu, jedem sve živo i neživo, 5 kila čokolade, 3 kila kiselih krastavčića, slatki kupus, ama sve što se nađe ja ću da pojedem, kao usisivač sam. A pritom želim da se zdravije hranim i ne želim ni čak ovih dana da imam kao te cheat day da sebi dozvolim da imam. Samo mi nije jasno, mi živimo u 21. veku. Imamo električne automobile, imamo sve što je super, samo nemamo čokoladu koja ne goji. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. To bi bilo sve što se tiče ovog videa, ja se nadam. Sada hoćemo da gledamo malo Zvezde Granda, pošto su počele. I ako bude bilo dovoljno materijala, ja ću ovaj video da izbacim možda čak i večeras. Ako ne bude bilo dovoljno materijala za ovaj vlog, onda ću snimati i sutra. I onda ćete ovaj video vjerovatno gledati ponedjeljak, utorak. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Ako jeste, vi ga obavezno lajkujte, ako nije onda ga dislajkujte. Subscribeujte se na moj kanal i pišite mi u komentarima šta biste voljeli da gledate u narednom periodu od mene. Iskreno se nadam da će ovaj vlog ispasti ok, pošto ga prvi put snimam. I vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!